Već duže vreme traju radovi u širem centru Beograda, ali od početka aprila izmenjeno je više linija gradskog prevoza zbog rekonstrukcije Trga Republike, ali i okolnih ulica. Od kako su gradske vlasti najavile da kreću u projekat širenja pešačke zone, koja bi trebalo da zauzima prostor u najužem centru grada, usledile su reakcije građana, a u poslednje vreme blokadu radova izvodi i predsednik opštine Stari Grad. U šta se pretvara Beograd, kakav je kvalitet života građana u centru prestonice i o nedavnim incidentima teme su emisije Odgovori. Moji gosti su Dubravka Lukić iz inicijative Pešaci nisu maratonci, arhitekta Dragoljub Bakić, predsjednik opštine Stari Grad i član predsjedništva stranke Slobode i pravde Marko Bastać, kao i bivši gradski menadžer iz perioda kada je gradonačelnik Beograda bio Dragan Đilas i također član predsjedništva stranke Slobode i pravde Aleksandar Bjelić. Hvala svima što govorite za televiziju Šabac, za emisiju Odgovori. I evo prvo pitanje, pošto se nalazimo u slobodnoj zoni, Marko, za vas, možete nam kažete, vi predajete dežurstvo danas oko 14 časova, pa samo da nam kažete šta ste vi to ovde organizovali za građane i kako protiče vaše dežurstvo? Pa još jedan dan slobodne zone ovde ispred predsjedništva Republike Srbije. Mi smo juče imali razgovor sa građanima, pored toga i ovu izložbu laži Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke i u 21 čas je održana predstava Vox Dei, građanska neposlušnost, predstava Zlatka Pakovića, koje, mogu već sada da kažem, ulazi u istoriju, jer nikada se nije dogodilo da je odigrana pozorišna predstava ispred predsjedništva i predstava u kojoj se sudi aktuelnom predsjedniku jedne države. Kako je to izgledalo? Imali ste publiku? Dolaze građani ovde u slobodnu zonu inače ovih dana? Ili? Dolaze. Svakako veliki broj građana svakog dana dolazi od kako je krenula slobodna zona. Juče je bilo mnogo ljudi na samoj predstavi i svakako da je to veoma zanimljiv događaj bio, pogotovo što se igra predstava na otvorenu. U redu, ali da se mi vratimo našim centralnim temama, a to je ono što se dešava u centru grada Beograda. Dubravka, prvo za vas, jer nekako mi se čini da je upravo vaša inicijativa još pre nekoliko godina počela da reaguje zbog onoga što je gradska vlast najavljivala da će se dešavati u Beogradu. Kako ste se vi organizovali, kad ste vi krenuli? Da, pa prvi planovi gde se pojavilo da će se ta pešačka zona proširiti na ceo potez Varoškapije i Studentski trg se pojavila negde krajem 2016. godine i mi smo tada se već organizovali stručne tribine i sakupljanje potpisa i ukazivali na štetnost proširivanja te ogromne pešačke zone i od tada smo, mi se trudimo da budemo svakodnevno prisutni i aktivni i organizujemo i stručne tribine i aktivnosti kod nas u parku da bi ukazali ljudima prosto da bi se što više čulo kolika je štetnost. Međutim, nemamo nešto puno uspeha dok nije došlo, jer smo mi već od tada ukazivali kolika će problem u saobraćaju biti i koliki će problem u celom gradu, ne samo u starom gradu, nastati zatvaranjem Trga Republike i Studentskog trga. Međutim, evo sada se to tek pokazalo kada je Trg Republike na kraju zatvoren, tako da napokon smo dobili tu medijsku pažnju, ali ovaj ogroman broj stručnjaka, građana je svakodnevno aktivan na ukazivanju problema koje ova vlast i čelnici gradski rade. Gospodine Bakić, ovo i vi otvoreno pričate o tim problemima sa strane struke. Šta vi mislite, u šta se zapravo pretvara Beograd? Pa znate šta, kad pričamo o Beogradu, onda, ako hoćemo da sublimiramo u jednoj rečenici, to je ona rečenica kojom počinje predstava Zlatka Pakovića.
prva rečenica koja se izgovara, a to je dali smo im opšte dobro na čuvanje, a oni su ga prisvojili. Ja sam aboliran da mogu da pričam slobodno i neobavezno, jer me gospodin preko puta označio kao nenormalnim pre neki dan. Da sam nenormalan, da pitao se da li sam normalan, da li sam zdrav i da li sam pri sebi. Prema tome, ja se sad slobodan da pričam moju priču slobodno i neopterećeno. Zapravo, sadašnja gradska vlast jeste dobila izbore, da kažemo legitimno i legalno, ali šta su oni radili da bi to dobili, da to nije tema, do koje mere su podmićivali i krali i svašta radili. Bili su majstori u manipulaciji da maltene dobiju izbore na metrou i na toj temi, jer su se vozili metrom, imali karte, mahali kartama i tako. Međutim, oni sad smatraju, kako su dobili na izborima Beograd, da je on sad njihov partijski plen i da mogu da rade šta god hoće, ne pitajući ni građani ni struku. E pa tako ne može. I sigurno ćemo pričati i o detaljima. Međutim, dok svi građani ne obuku ovake majice gde piše otpor, nama nema promena. Oprostite, ali evo sad kad ste spomenuli građane, pitanje za sve vas. Gde su građani? Gde ste vi kada Marko Bastać organizuje proteste sprečavanja radova na trgu Republike? Mi smo vrlo prisutni. I svaki put kad smo mi u zadnje vreme i mi kad organizujemo naše proteste, pozvana je cela opozicija. Mi pozivamo i građane i Marko je obavešten i mi smo bili na trgu. Ja sam lično bila na trgu kad je izbio incident. Tako da, ali je generalno problem... Ali složit ćete se da generalno nema građana. Gde su građani po vašem? Mogu samo da vam kažem jednu stvar. U početku su građani dolazili. Ali kada vi napravite nekoliko incidenata od toga da neko fizički pokušava se obračuna sa nama, do toga da nas gađaju kamenicama, kulminacija da udare nekoga, kako očekujete da neko od građana onda ode tamo i kaže ja ću da branim Trg Republike? Zato što oni vrlo ciljano stvaraju atmosferu straha i šire nasilje i onda plaše sve ljude koji potencijalno žele da pomognu. A postoji određeni broj ljudi, svakako inicijativa Pešaci nisu maratonci je prisutna uvek. Postoje ljudi koji se bore protiv ovog sistema. Samo vam kažem, oni uporno šire taj strah i vređuju i napadaju ljude. A gospodine Bjeliću, kako vama izgleda grad sad poslednjih 7 godina s obzirom na to da ste i vi bili gradski menadžer? Kako vama izgledaju svi ovi radovi? Pa haotično. Ovi radovi se vrše na osnovu zahteva jednog čoveka u ovoj zemlji i drugo koji sprovodi sve što se traži od njega u ovom gradu. Projekti koji su rađeni u vreme kad je Dragan Đilas bio gradonačelnik, ja sam bio deo te uprave, su rađeni na osnovu planova koji su iz prethodnih decenija, konkretno sve razvojni veliki projekti, Bulevara, Slavije, Karađorđe, svi ti projekti koji su se radili, koji su u nekom delu sad se rade, su projekti koji su potpisani 2003. godine sa evropskim bankama, za obnovu i razvoj Evropskom institucionalnom bankom i ideje imaju napređenje saobraćaja života u Beogradu. Projekat gondole nije sigurno projekat koji je odobrila banka. Projekat rekonstrukcije centra Beograda i pravljanje pešačke zone bez pripreme, bez proizvodnje, svega onoga što je neophodno da bi ljudi mogli da funkcionišu normalno, sigurno nije projekat koji je banka odobrila. Znači, razlika je ogromna u pristupu, realizaciji, rešavanju i u ono vreme i u vreme koje je sada tu. Se slažete sa ovim što je rekao gospodin Bjelić? Držat ću ja mikrofon. Pa slažem se, naravno, ali ja hoću da vratim priču na građane. Kada je gospodin Bastać prvi put krenuo sa izlaskom na gradilište prošlog meseca Trga Republike, bilo je 20 građana. Od toga bilo je nas 10 sa palilule. Prema tome, meni su veći problem od ovakve neodgovorne beogradske uprave građani. Građani sede kod svojih kuća i ne izlaze i ne učestvuju i ne uzimaju sudbinu svoje ruke. Gunđaju, ali su neaktivni. Zaboravljaju da im je građanska dužnost i obaveza, ako im neko ugrožava normalan život i zdrav razum,
da izađu i da se pobune. Prema tome, kada je bilo ovaj protest pre neki dan kod Vojvode Vuka, nisu izašli ni oni građani koji gledaju iz svojih stanova dole šta se dešava. Da izađu da vide zašto su se komšije skupile. Znači, građani nisu aktivni. I to je suštin najveći problem. Dok se oni ne aktiviraju, nema spasa. Da li ima mogućnosti da se nekako građani aktiviraju? Evo vi 3 godine, ako se ne varam, radite na tome. Ja moram da podsjetim, Marko, da ste vi pre, no ste postali predsjednik opštine, takođe izvodili neke akcije na Studentskom trgu, kada je već krenula najava da će se centar grada pretvoriti u pešačku zonu. Šta je s ljudima? Ljudi su, kao što sam i rekao, ljudi su u strahu. Dakle, ova vlast stvara atmosferu straha. Upravo je gospodin Bakić da ih nema dovoljno u ovom momentu, ali mi uzimamo na sebe da svakom akcijom koju sprovedemo, svaki put podižemo svest kod građana se nešto dešava, da neko uništava ovaj grad, da postoji večiti zamenik Goran Vesić koji je odlučio da uđe u istoriju, kako on kaže, kao čovek koji će ostati upamćen u ovom gradu. I već sada se kvalifikovao da uđe u istoriju kao najveća štetočina koju je ovaj grad imao ikada. I šta sada raditi? Aktivno blokirati svaki put njihove radove, dok se građani ne izjasne na referendumu. Mi ćemo 16. maja održati sednicu Skupštine opštine Stari grad, na kojoj će biti raspisan referendum i referendum će se održati 16. juna. Na samom referendumu građani će se izjasniti da li su za takvu vrstu radova ili ne. Da li vi sada do daljnjeg prestajete sa blokadom radova na trgu? Ne, to ne znači da mi prestajemo, nego će biti, blokada će se pojačati, bit će ih sve više i više, trajeće sve duže i duže, neće biti samo na Trgu Republike. Mi u svakom momentu očekujemo da će oni nastaviti radove na Topličinom vencu i tamo ćemo bukvalno se svaki put pojaviti i nećemo im dozvoliti da izvode dalje radove. Isto tako planiraju da počnu radovi u Dušanovoj ulici. Dakle, ovde je na delu u stvari pravljenje kaveza na Starom gradu, stavljanje svih nas u jedan kavez, pravljenje geta, a suština svega ovoga je krađa centra grada i premeštenje na njihov imaginarijum Beograd na vodi. Nekoliko incidenata posle ove u vreme trajanja blokade na Trgu Republike. Kako vi sad gledate kao građani na to što se desilo bez ikakvog prisustva policije? Da li zaista možemo da kažemo da smo mi u toj meri podeljeno društvo za ili protiv ove vlasti, da smo zapravo imali scenu da vidimo da jedan stariji gospodin ulazi u fizički obračun sa mlađim dečkom? Kako kao građani gledate na sve to? A opet napominjem da nije bilo nikakve policije uprkos tome da već više puta konkretno neki građani dolaze i provociraju vas koji blokirate Trg Republike. Gospodine Bakiću. Ma, suština je u tome što njih niko ne mrzi. Građani samo treba da se pobune što im ugrožavaju život. Ja sam ovde predstavnik struke. Ja moram da vam objasnim što jednostavnim rečima šta znači zatvaranje Vasine, Studentskog trga i Kolača. Objasnit ćete, ali samo evo, ako može svako od vas ukratko, samo to da mi kaže, kako vam izgledaju te scene kad vidite da ljudi ulaze u fizički obračun zato što su jedni za to, a drugi su protiv? Ja sam vama rekao moje mišljenje o građanima prema tome. Pa zato što nije normalno, zato što niko od njih neće da sasluša vaš argument. Ja sam bila tu i kad je Marko ušao u konflikt, nema nikakve priče, nema nikakvog razgovora. Znači oni su došli tu sa namerom da napadnu. I ja često pričam sa izvođačima radova, na primjer na Topličinom vencu, i oni mene ubeđuju da je to lepo i ja mogu sa njima u razgovoru da im ukažem na koji su propusti, o čemu se nije razmišljalo, koji su loši efekti i oni hoće da saslušaju i na kraju razumeju. Izvođači radova i projektanti, inženjeri i sve jednom. Ako bi neko samo hteo nas jednom lepo da sasluša, da čuje naše objašnjenje, a mi imamo
gomilu papira koji su, nisu dovoljni da objasne koliko je to štetno. Ja jesam član inicijative Pešaci nisu maratonci, ja sam istoričar umetnosti. Mi govorimo o jednom kulturnom i istorijskom jezgru grada koje se ne tiče samo nas građana koji tamo živimo. Istorijsko i kulturno jezgro grada se tiče svih nas, celog Beograda, a ono je Beogradu trenutno oduzeto. I ono će biti još više umrtljeno i taj deo grada će prestati da funkcioniše. Znači, oni oduzimaju ne samo nama, stanovnicima Starog grada, Beogradu, a i Srbiji uništavaju istorijsko kulturno nasleđe. Sale, kako su vama izgledali oni incidenti? Pa vrlo jednostavno. Ova vlast stvara atmosferu linča. Svako ko je uz njih može da uradi sve. Ako jedan predsednik opštine koji je uz njih može da zapali nekom kuću i da pokuša da ga ubije, izađe iz zatvora i ne pojavi se na sudu i ništa mu se ne desi. Ako onaj ludak dole udari čoveka štangom u glavu u Kruševcu i zamalo ga ubije, odnosno pokuša da ga ubije, izađe ako 15 dana iz zatvora. Znači, možeš sve ako si s nama. Ako sin Željka Mitrović ubije devojku na pešom prelazu i uz njih i ne ide u zatvor jedan dan, znači svi koji su u SNS mogu da rade sve. Tako i ovi ljudi. Oni mogu da sukobe sa svakim od nas koji želimo samo da kažemo ovo nije u redu. Nema plana, nema građevinske dozvole, nema ničega. Divljate, ovo nije kuća, ovo nije dvorište Gorana Vesića pa da radi šta misli da treba. Ovo je grad Beograd. Ovo je jedan od retkih oaza u Srbiji koja ima planove. Od generalnog urbanističkog plana, preko detaljnih plana regulacije, preko saobraćajnih planova, preko sredstava da to izvede. Više nema. Ako ovde toga nema, zamislite kako može da izgleda Srbija u gradovima koji jednostavno nemaju sredstava. Znači, ako ćemo ovako da radimo, to znači svako ko je na vlasti može da radi ono što mu padne na pamet. Nema planova, nema ideja. Znači, jednostavno, ono što ovi ljudi rade nije samo ono što se dnevno dešava na terenu. Ovo je ono što ima dalekosežne posledice za budućnost ovog grada i ove zemlje. Gospodine Bakiću, molim vas da vi sa stručne strane objasnite ono što ste krenuli malo pre da pričate. Kakve nas posledice očekuju ukoliko se nastavi sa planom koji ima ova vlast? Pa ja bih jako voleo da mogu da kažem nešto lepo da se desilo u Beogradu za ovih 7 godina. Ništa se nije desilo dobro zato što su oni pobrčkali prioritete. Oni se ne bave problemima infrastrukturnim Beograda koji u stvari suštinski. Mi nakrcavamo nove i nove kvadrate, hvalimo se kako svake godine izdamo dozvola za 2 miliona kvadrata, a pritom ne rešavamo ono što je pod zemljom. Ali oni ništa ne rešavaju. Mi ne možemo da završimo ni obilaznicu oko Beograda, ni magistralni prsten, ni kanalizacioni interceptor, niti završavamo Prokop, stanicu. Rade se čuda koja otežavaju život ne Beograđanima, nego celoj Srbiji. Evo vam, na primer, stručno objašnjenje za to što sad rade na Trgu Republike. Pazite, da bi ljudi shvatili, preko Savskog mosta, Travajskog, pređe dnevno 30.000 prolazaka. Preko Brankovog mosta pređe 90 do 100.000. U onom delu između malog parka gde je Staklenac i gde je Trg Republika, kroz taj deo Kolarčeve, prođe 60.000 dnevno. A oni to zatvaraju. Znate šta to znači? Ova vlast zatvara ulice umesto da otvara nove ulice i da proširuje stare. To oni rade. Znači, kad zatvorite Vasinu, da ne govorim kako ste ubogaljili život 10.000 ljudi koji u toj zoni žive, hiljade studenata, starija gospoda koje idu da slušaju koncerte, klasične muzike u Kolarcu, sve to staje. Neće niko da ide pola kilometra da bi došao do takse ili javnog prevoza. Ali sad oni zabranjuju, ali oni sad isključuju i Francusku, koju onako nije mogla ništa više da primi novo. Znači, nema iz Kolarčeve, vi ćete moći samo da skrenete u Makedonsku. Znači, vi blokirate 60.000 prolazaka dnevno. Eto kolika je to šteta. To je ogromna, nesamerljiva šteta. Znači, da se slažete sa gospodinom Bastaćem koji kaže... Ima se slažem što su rekli za ovim stolom. Zapravo da se pravi kavez od opštine. Naravno, da se pravi kavez, ne samo kavez, nego se... Ovo je kontrarevolucija što se radi u Beogradu. Oni od građana prave mučenike. Znate, ta kontrarevolucija ne uništava samo materijalna dobra, nego uništava duhovna dobra. Oni menjaju karakter građana, a građani u takvom jednom haotičnom stanju postaju i samoživi i agresivni. To nisu ni svesni građani šta im ova uprava sa ovim što radi.
A u kojoj meri ste zadovoljni onim što je do sada ova vlast uradila? Recimo, evo, spomenuću samo Skadarsku ulicu, donji deo. Vi sada kad prođete, šta vi tu vidite? Ja nemam sada tačne cifre, informacije. Ja vidim korupciju, odmah da vam kažem. Znači, kocke koje su izvađene su prodate i donete druge. Ja vidim samo korupciju. Ne vidim ništa bolje. I izgovor rekonstrukcije Skadarli je bio, ovi prethodni nisu uspeli da je srede pa smo lomili noge. Ja i dalje lomim noge kad prolazim kroz Skadarli. Ali su onu vrednu kocku zamenili sa ovom jeftinom i gubi se svaki trag onoj vrednijoj varijanti. Tako da ja vidim samo korupciju kod njih i ništa dobro. Skadarska ulica je upravo potvrda ovo što je Marko rekao. U vreme kad je Dragan Đilas bio gradonačelnik, mi smo krenuli u sanaciju Skadarske ulice i zaustavili smo, zato što nismo mogli da nađemo kocku koja je original kocka koja fali, koja je ukradena na 10 kvadrata. Oni su rešili taj problem malo drugačije. Napravili su novije, a rekli bi starije. To je njihova priča. Sve ćemo na problem, bit će sve lepše i starije nego što je bilo. To je nemoguće. Znači, pored korupcije, dešava se da oni devastiraju grad. Ovaj grad ima kulturno-istorijsku vrednost. Dorćal ima kulturno-istorijsku vrednost. Ovo što rade na Kalemegdanu, gubi smisao Kalemegdana. Ne bi se čuo da dođu u sledećih godina na ideju da sruše ceo Kalemegdan i naprave nešto novo. Znači, to što se dešava, kažem vam, nema samo trenutne posledice. Ima dalekosežne posledice. Beograd je grad koji je neka vrsta kulturne prestonice Evrope. Ima veliku šansu da bude ozbiljno zaštićen grad. Ovako neće biti ništa od toga. Šta vama kažu građani? Do sada smo mogli da čujemo kada su u medijima govorili ljudi iz vaše inicijative da su neki od problema i ti što zapravo hitna pomoć ne može da dođe do određenih zgrada, što je vrlo problematično. Mi na to ukazujemo bezmalo 3 godine. Da dok traju rekonstrukcije tih ulica, oni u stvari nemaju nikakve planove. Mi tražimo planove na uvid, da vidimo šta će tu da bude i kako će to izgledati. Mi već 2-3 godine ne možemo da dobijemo ni jedan plan na uvid, zato što planova nema. Postoji generalni urbanistički plan. Ovo što je izvedeno već nije u skladu sa generalnim urbanističkim planom. Mi smo im ukazivali na probleme, mi smo prisustvovali toliko puta kada hitna pomoć i vatrogasci ne mogu da priđu, kada zbog postavljenih žardinjera nemaju kuda uopšte, kruže, po 20 minuta ne mogu da dođu na adresu. Znači i vatrogasci i hitna pomoć. Ljudi se, građani koji žive tamo se sa pravom plaše za svoje živote, jer toplični venac koji je sad nakon 8 meseci 50 metara ulice se privodi kraju, i ona je tako napravljena da vatrogasci verovatno i dalje ne mogu da pristupe nikako toj ulici. Gospodine Bakić, a šta vi mislite, kako bi zapravo trebalo da izgleda centar Beograda i šta su to nužne stvari koje bi zapravo trebalo promeniti, ulepšati? Pa znate šta, mi smo još 2003. doneli generalni urbanistički plan koji je važio do 2021. Oni su, još dok su bili privremena vlast, 14. nisu ni promovisani u prave upravljače, odbacili taj urbanistički plan da bi mogli da sprovedu Beograd na vodi. Beograd na vodi je najveći zločin koji je napravljen Beogradu za sva vremena. I kad je to prošlo, kad na to građani nisu adekvatno reagovali i to sprečili, mi smo preko Akademije arhitekture pokušali peticijama, ništa nam to nije uspelo. I oni se hvale da su tu pobedili, prvu pobedu na vodi su izvojevali, kako kažu. Znači, pobedili svoje građane i neka im je na čast, ako to treba da im služi na čast. Prema tome, kad je to prošlo, onda je krenulo dalje. Onda je prvo došla Slavija na red. Oni, ja ne znam, problem njihov sa nama je što mi znamo sve ono što oni ne znaju. Slavija je morala da se reši na 2 nivoa, da siđe saobraćaj dole, da se popne gore nadvožnjacima, da se, ako hoću, fontana spusti dole, kako je bilo u Đilasovo vreme, fontana na tom koti niže, sa jednom velikim krugom na sredini, kroz koje prolazi sunce i tako. Sve je to, sve, kad je to prošlo, Beograd na vodi, sve ovo što rade sada, to je manje zlo, ono je najveće zlo. I ono je paradigma stanja u kome mi živimo. Beograd vodi. A inače, tamni vilajet,
potpuno netransparentnost, mi nemamo pojma šta se tamo dešava, šta će biti i neki čudesni arhitekti, urbanisti iz nekog belog sveta nama uređuju prestonicu i centar grada. Mi ne znamo ni ko je to projektovao, ni odakle ta maketa, ni šta je sledeće, ni šta će tu biti. Mi ne znamo ništa. A da li uopšte bilo neophodno rekonstruisati Trg Republike u ovom periodu? Trg Republike je bio sasvim jedan simpatičan trg koji je radila arhitekta Olga Milićević. Ovo sada što oni rade, ja nemam ništa, ne bi ja imao ništa protiv, to će ispasti, to može da ispadne jedan deo trga sasvim okej, ako su već imali novac da podignu sve ploče. Ko zna šta je sve to biznis i umešani? Ovo je jedan, ja znam za rešenje koje su dvoje odličnih arhitekata naših, Zorica Savičić i Kiza Dmitrović, uradili, dobili na konkursu, ali njih sad više niko ništa ne pita. Sad je to preuzeo CIP po ovim javnim nabavkama i sad oni rade šta god hoće. Zašto se taj trg izliva toliko? Zašto je čitav u stvari ovako nagnut? On će biti neprijatan, maltene kao foaje Jugoslovenskog dramskog pozorišta na rampi. Tako da, zašto se on izlio i na ulicu i zaustavio ulicu, to nikom nije jasno. A ovo što kaže kako je moguće, pokazuju neke slike, kaže kako je moguće, ko je normalan da mu se ovakve slike ne sviđaju? Pa okej, možemo da mi se sviđa, ali nije pitanje sviđanja. Ovo je sad pitanje funkcionisanja grada i kako vi u tom gradu živite. A da li postoje neki pravni mehanizmi da podnosite neke prijave protiv vlasti, jer sami kažete da oni ne reaguju godinama ni na inicijativu, ni na ove proteste, ne slušaju struku, šta je onda preostalo da uradite? Meni je žao što moram to da kažem, ali mi nismo pravna država. Ovde pravo ne stanuje u ovoj zemlji. Njihovim dolaskom na vlast je potpuno legalizovana korupcija koju oni sprovode. Oni su potpuno slobodni da rade šta god požele. I svaki put kada je neko iz opštine, inicijative, grupa građana podnosio zahtev ili tražio nešto od vlasti, za početak običan razgovor, samo razgovaramo. Sednemo ovako kao što mi sedimo i da razgovaramo o problemima, mi nismo dobili ni odgovor. Nikada. A nismo dobili odgovor zato što imamo večitog zamenika Gorana Vesića koji upravlja ovim gradom, koji je evidentno kidnapovao gradonačelnika i drži ga negde u podrumu one zgrade i radi šta god hoće. A što mislite, gde je nestao gradonačelnik? Ja moram da kažem da smo mi u maju 2017. godine uspeli da izborimo jedno odstupanje od plana potpunog zatvaranja i ukidanja saobraćaja na Varoškapiji. I nama je sada, nadamo se, ostavljena, vraćen je kolovoz, što opet u ovoj vlasti ne mora ništa da garantuje, će tu zaista ići neki saobraćaj, ali vraćen je kolovoz u Gračaničku ulicu i nadamo se u Ivan Begovu, Topličinim vencom, dalje. Tako da to je sve bilo planirano da bude potpuno popločeno, da bude... Mi smo tada pravili peticiju, mi smo tada tražili razgovore sa njima i to je jedna mala bitka koju smo mi tada izvojevali i vraćen je kolovoz. Po pravilima, u pešačkim zonama, kolovoz iz bilo kog dela pešačke zone mora da bude udaljen najdalje 150 metara. Do javnog saobraćaja u centralnom gradskom jezgru 200 do 300 metara. Mi sad imamo planiranu jednu ogromnu zonu koja nigde, a ja bih volio o tome da pričamo, koja nigde u svetu ne postoji tolika pešačka zona. Mogu da pomenem i evropske gradove da napravimo neku analizu. U ovo kako su oni planirali, najbliži kolovoz u nekim delovima zone će biti 600 metara udaljen. A onda i kad stignete do nekog kolovoza, javni saobraćaj će biti još nekih 500 metara, znači kilometar će morati da pređu do prvog javnog saobraćaja, što je nedopustivo. Postoje standardi po kojima se prave te neke pešačke zone i ulice. I kada je, pošto se stalno pozivaju na plan Jovina, to vi dobro znate, kada je napravljena Knez Mihajlova ulica, ona je već tada, kada je napravljena u pešačku ulicu, podrazumevala dve metro stanice.
jer svi evropski gradovi imaju pešačke ulice, ne zone, koje nisu ovolike koliko bi Beograd trebao da ima, ali imaju metro. I te pešačke ulice, imamo primer Beča, imamo primer Minhena, Milana, postoje pešačke ulice, sve normalne ulice na pešačku ulicu su dostupne za saobraćaj. A svi ti gradovi imaju još i metro. Znači, ovo se nigde nije zabeležena, ovolika pešačka zona koja nema pristup saobraćaju. Vi ukidanjem Trga Republike i autobuske stanice, u stvari trolejbusa na Studentskom trgu, vi ste jednom celom delu, ogromnom delu Beograda ukinuli pristup centru grada koji njima pripada, jer je to njihovo isto istorijsko kulturno jezgro. Konjarnik, Medaković, učiteljsko naselje, Banjica, Zvezdara, svi oni koji su imali direktnu vezu sa centrom grada, to će sada biti ukinuto i neće se nikada vratiti. Isto tako je jako diskutabilno što će biti sa okretnicom kod Doma vojske, jer je taj deo isto će se zatvarati, bit će neka zona uspornog saobraćaja. Čak i te autobuse, verovatno, građani više neće imati da bi dolazili u centar grada. Jer mi stvarno ne pričamo samo o ljudima koji žive u starom gradu. Građanima se ukida taj deo. A još pogotovo, ako okrenemo onda priču i pričamo o ljudima koji žive u starom gradu, mahom starijim ljudima, njima je ono što pitate šta nama ljudi pričaju, starijim ljudima je ukinut direktna veza sa kliničkim centrom, sa KBC Zvezdara, sa VMA i sa Dragiše Mišović. Znači, oni nemaju više vezu, to je neko osnovno pravo koje oni treba da imaju. A onda, kako da vam kažem, Beograd, ulice u Beogradu, pogotovo taj deo grada, Topliča i Venac, su trasirane u 18. i 19. veku. Međutim, zgrade koje su tu sagrađene su iz 30. od 30. do 70. godina prošlog veka. I te ulice koje su postojale, koje se hoće da ukinu, one su neophodne tim građanima tamo. Jer su tu sada ogromne zgrade i ogroman broj stanara. Drugo, sve te ulice na Topličinom vencu su funkcionisali, prosto njihova funkcija je bila da opsluže tu pešačku zonu, da opsluže Knez Mihajlovu ulicu. Dobro, ali ova vlast će sigurno reći da oni rade sve fenomenalno i da je sve odlično. I pošto je nama ostalo malo vremena, mislim da ste se svi zajedno složili oko jedne stvari, da je nedopustivo to što se dešava i da zapravo ni javnost nema informacije o tome šta oni konkretno i jasno planiraju tu da urade i koliko to na kraju krajeva košta. Da. Ali ja moram sada da pitam Aleksandra Bijelića šta se dešava sa krivičnom prijavom. Da podsjetim da je po dolasku ove vlasti usledila krivična prijava protiv vas i protiv nekoliko vaših najbližih ljudi. To je spin Srpske napredne stranke. Tad sam tvrdio, tvrdim i sada. Sedma godina prolazi od početka tog spina, od pritvaranja, 11 mjeseci pritvora, nema ni optužnice. Nema ni jednog dokaza to što tvrde. To je projekat koji je dobio evropsku nagradu te godine, dobio je 6 miliona evra donacije za realizaciju projekta koji je rađen po standardima i po pravilima Evropske banke. To je projekat koji je promenio taj deo Beograda. To je ulica koja nema ni jednu popravku 10. godinu skoro za redu, pošto je 2010. završena. I to je nešto što ću ja biti zauvek ponosan što je bio deo tog projekta. Što se tiče predmeta kao predmeta, oni koji ga guraju, a pre svega politički za toga stoji večiti zamjenik Goran Vesić, lično, mogu samo da nasiljem pokušaju to da izvedu, ali vidjet ćemo dok ćemo stignemo. Za sada se ništa ne dešava. U redu, svima najlepše hvala što ste govorili za emisiju Odgovori. Hvala i vama i pratite Radio Televiziju Šabac i u buduće. Prijatno!